Mi smo naučeni da prihvatamo ono što je nenormalno da bude normalno, a ono što je normalno da bude nenormalno. Tako da mi sad moramo da učimo neke stvari i da se vratimo na pravi put. Tako da pokažemo da smo mi građani ti koji imaju moć, koji treba da kažu, ljudi, ovo nije u redu, ne može direktor gradskog preduzeća ili predsednik opštine ili bilo ko na vlasti da bude isključivo fokusiran na to da služi interesima sopstvene stranke, da zanemaruje svoje građane. Jer nama se deca ubijaju decu. Potpuno, mediji su potpuno okupirani. Više nemate nikakav edukativni program. Sve je podređeno interesima malog broja ljudi. Dakle, mi smo ti da pokažemo da je na građanima moć. I ono što treba da bude cilj ovog protesta, da se društvo, sve društvo podigne, da se uči građansko društvo, da se uči demokratija, da nikad više ne dođemo u ovu situaciju da mi svi budemo podanici nekolicini, nego da svaki put kada nešto nije u redu, da izađemo i da vičemo da kažemo ovo nije u redu i da za to ne snosimo nikakve posljedice, već da doprinesemo da se društvo promijeni na bolje.